Da li zbog duge zime ili previše snega, Novosađane nije iznenadio pretopao dan za ovo doba godine. Većina njih proteklih dana pomno je pratila vremensku prognozu iščekujući lepše vreme. I svi su pohitali da ga iskoriste. Puna igrališta na kojima smo zatekli i najmlađe i najstarije sugrađane, i to u dobrom raspoloženju, upravo je ono što i lekari preporučuju. Mislim u stvari da se ljudi raduju zato što je ovako lepo vreme, a čim se čovjek raduje, odmah i zdraviji. Tako da je to negde i moj savet. Zapravo, koristite svoje lekove redovno, ali radujte se ovom divnom danu. Sad, da li je njemu vreme u ovom trenutku, ali tako smo ga dobili, tako da trebamo se radovati i proslaviti ga. Ove nedelje otvorene su i bašte, tako da se danas tražilo i mesto više. S obzirom na to da je ova subota prvi prolećni dan u gradu, Novosađani nisu stigli da budu posebno kreativni, jer su se svi uželeli, kako su nam rekli, šetnje na suncu. Danas se šetnje sa drugaricama, piti piće po kafićima i tako. Lepo vreme, pa pošto ono, tokom cijela nedelja sam zauzet zbog posla, ne stižem nigde da idem, a s decom i toko ću iskoristiti vreme da treba sad čekam da dođe žena s klincima, pa ćemo ići ovde malo u šetnju po centru. Bili smo u Limanskom parku do sada, tamo smo se igrali i sad idemo na ručak, pa idemo kući. Pa ne znam, prošetat ću negde, na Petrova Radini ili na Keju. Šetnja sladoled, tvrđava. Je li ti iznenadilo ovo sunce? Nije. Uopšte? Gledao sam vremensku prognozu. Savršen dan u Novom Sadu ocenili su naši sugrađani. Ne samo da vam nije bila potrebna jakna, već ni dug rukav. Ukoliko ste propustili da to iskoristite danas, nemojte sutra, jer ako verovati meteorolozima, i sutra nas očekuje isto vreme. U nedelju takođe oko 22-23 stepena, a za dobar provod savetuju lekari, mi se pridružujemo, potrebno vam je vrlo malo. Sunčane naočare i osmeh.